Ćao i dobrodošli u novi video, jutarnja nega lica ili jutarnja rutina koju uvek započinjem tuširanjem, potom mleko za telo i sve to tako po redu što ide. Potom prelazim na negu lica koja je trenutno sa malo drugačijim proizvodima, ali manje više je sve to isto. Ovo rijažovo mleko za telo prosto obožavam. Tu su Kiehl's-ovi proizvodi, vitamin C, ponovo sam mu se vratila, imam za područje oko očiju i za lice. Nije da je baš neophodno, i ovu Dr. Jart ceramidin kremu. Inače koristim Cosrx umivalicu, ali ću danas koristiti ovu Niveinu sa 99% prirodnih sastojaka, nešto potpuno novo, eto da i Nivea ima tako nešto, ili bar da ja to probam. Cosrx umivalicu sam skoro potrošila, ona je izuzetno blaga i fina. Potom Pixi Tonic koji koristim uglavnom uveče, on je malo jak, zapravo više volim ovaj sa Skin Templa Aloin toner koji je potrošen. Ova Niveina umivalica mi jako prija. Mogu da se nađu i drugačiji proizvodi za negu lica. Evo tu mi je Declare, ovo ulje koje je zapravo spa tretman ujutro i koje ide ispod kreme, potom Baburova krema za lice. Potom Kiehl's-ov tonik i razni drugi proizvodi. Da ne bih sad pričala šta sve mi se nađe povremeno u nezi lica, krenut ću samo da nanosim. Inače snimila sam deo sa umivalicom i ne znam, u stvari izgleda da ga ipak nisam snimila. Nema veze, jako je blaga umivalica, fina, onako nežna za lice, ne smeta kada se koristi i ujutro i uveče i to je super. Potom nanosim serum Kiehl's vitamin C koji stvarno jako volim i ne znam zašto sam prestala toliki dug period da ga koristim. I potom nanosim i na područje oko očiju, zapravo uradim i blagu masažu oko očiju, zatim lica, prosto mi prija to, prija mi za kape kad su onako jako spušteni, ovo mi ih malo podigne, verovali ili ne. I potom kada koji minut to odstoji tako, ja koristim ovu kremu. Nađu se tu i druge kreme, kao što vidite, sa hiluronskom kiselinom, ova Cosrx, glam, ok, kad mi se tako spetlja jezik. Ali ovu inače sa ceramidinom Dr. Jartu nije mi prijela leto, sad sam mi se vratila i sad mi je odlična, fina tekstura, onako kremasta, ok, ima miris, ali je fin, namožem vrat, lice, ponekad i dekolte, samo je malo, uzela sam prosto letos kad je bilo nekom mini pakovanju, mislim da je čak bilo na sniženju, onda sam uzela čitav taj set da je probam i zapravo mislim da ću i kupiti ovako, jako mi se dopada, kao i uvek moje lice malo bukne dok ga mažem, ali to crvenilo splasne, i malo mi je lice upaljeno od ovih maskica, ali prosto tako je kako je i sve je to ok, proći će, bitno je da me to ne opterećuje preterano. Dan nije dan, ako se počne bez nameštanja kreveta, zapravo nema te opcije da se krevet ne namešta, čak i kad sam bolesna, tako da krevet mora da bude namešten i to mi je ostalo od tatine, ono vojne škole, otprilike kako me je driblao i sestri mene dok smo bile male. Tako da zapravo ja i volim da mi je to uradno, ne volim da, mislim, šta je to, 2 minuta posla bukvalno. Pre kafe popijem pola limuna sa toplom vodom i tu ne radim sad iz ne znam kojih benefita, nego zato što mi jako prija i nekako me razbudi taj limun sa vodom. Potom ide kafica i ja zapravo često pijem različitu kafu ili mi dosadi kafa koju pijem i slično. Tako da sad imam neki miks gde stavim pola obične Nescafe kafe, onda stavim 2 u 1 pola kesice, stavim malo šećera, potom ide voda, onda stavim malo mlijeka.
I evo ga, Winter Styling 2020, nismo ni za što drugo nego za ove udobne kao pidžama trenerice neke. U jutarnju rutinu svakako spada gledanje ovih glupih, ali lepih božićnih filmova i naravno lampice. Moj stan još uvijek nije gotov i neće biti još dugo, dugo, dugo. Ovu komodicu sam prenela iz starog stana i ove neke ukrase koje je pitanje da li će biti tu kad sve sredim. U svakom slučaju, eto, tako je kako je. Jelku nemam još uvijek, ali nadam se da ću je ipak okititi. Koliko volim svoj mir kod kuće, prosto ne mogu da vam opišem. Ovo mi je bukvalno kad vikendom ovako mogu da sednem. To mi je najljepši deo, highlight mog i dana i nedelje i Bože koliko sam srećna od kad sam u novom stanu, ja bih mogla ovdje da budem bukvalno svaki dan po ceo dan, da ne idem nigde. Toliko neke lepe energije, iako je on toliko nezavršen, ne smeta mi i rešila sam da se malo opustim po tom pitanju, prosto ne ide pa ne ide, ljudi su takvi kakvi jesu, kasne ovo ono, neću da gnjavim, mislim, rešit će se kako god i kad god, meni je stvarno jako, jako lepo. Iz nekog mog iskustva, što vam je jutro produktivnije, dan je kasnije bolji i produktivniji. I definitivno kad započnem dan onako, ja ne znam šta ću danas, taj dan je u stanju da mi propadne potpuno. Iz razloga što nisam organizovana. Znači, ok, imate one dane, pogotovo sada, u ovom periodu, depresije, anksioznosti u onako dosta povećanom broju, ok, imati momente da se ne radi ništa. S druge strane, ako vam ne ide da se uhvatite nekog posla, budite organizovani, napravite neki plan i taj moment jutra, jutarnje organizacije može da vam bude zapravo ključni moment dana i ključni moment produktivnog dana, jer ništa nije bitno kao jutro, bar u mom slučaju, mislim, to je naravno moguće samo ako vi ležete na vrijeme i prosto ako možete da imate uopšte jutro. I naravno, bez obzira da li je jutro radno, isto mi je i kad ustanem u 7, ustanem u 6, radim od 8, mislim, isto je, apsolutno. Tačno znam kad će mi dan biti produktivan, kad ću biti tako tralala i kad mi nije prosto ni do čega, prosto ok su i takvi momenti. Ali, kažem opet, ako želite da vam dan bude produktivniji, počnite od jutra i nađite ono što vama radi posao. Meni ove male stvari ovako baš prijaju, i da jedan keks, da pijem kafu, da pravim plan, da organizujem. Ima se posla za sve one koji to hoće i žele i apsolutno nema izgovora. I bez obzira sad kad je ovo najgore, najgore vrijeme što izloči najgore iz čovjeka i kad smo na najvećim iskušenjima što se tiče i produktivnosti i rada i želje i bolje, baš sada moramo, i ja baš zato sad ispisujem u ovu Sašinu knjigu bukvalno svaki dan, hvala ti Saša, upisujem svaki dan i šta me razveselilo i šta je to na čemu treba da poradim i bukvalno, mislim da sam prekrila kameru. I bukvalno sve to mi pomaže da nekako stalno budem svesna tih momenata da treba da budem sve prisutna u onome što radim i da treba da budem pozitivna, optimistična, vredna, radna, kako me ne bi pojelo sve ovo silno depresivno vrijeme koje je svuda oko nas. Za današnji doručak pripremam kašu. U kašu stavljam 4-5 ovih ovsenih pahuljica, potom izničim malo banane, odnosno pola banane uzmem jer mi je dovoljno za slatkoću ove kaše. I ove kaše ja zapravo ne pravim po nekom receptu, uglavnom idu najčešće idu iz glave na milion, milion načina i volim da ubacim sitnih ovako pračića, malo oraha. Dobro je kad se onako sve umuti zajedno i pošto ću ovo zapravo skuvati. Mlijeko koje volim, meni ne smeta u malim količinama, prepodne ni obično mlijeko,
a mislim stavim i ovo kad koji imam, nije mi problem. Potom stavljam na ringlu, ja ovu kašu zapravo kuvam, odnosno prokuvat ću je. I stavit ću malo kakaa, onda se dobije, imate osjećaj kao da jedete Nesquik i zapravo jeste slatko je i lepo je i nije gorko od kakaa i obožavam ove recepte, ovo mi je zaista i ja ih napravim tako da budu malo jače, da bi me držale duži broj sati. U kašu bukvalno možete ubaciti bilo šta, ja sam evo sad što sam imala kod kuće, tako sam napravila sa tim. Kad je ovako prespem u činiju, ostavim je da se malo ohladi i onda je aranžiram. Stavim malo pekan oraha, sad imam ananas i nar, s obzirom da dekoracija nije pošla kako sam je zamislila, onda ću samo da pospem još malo nara i to je to. Spremno je za jelo. I da se ovaj video ne bi pretvorio u video, provedite sa mnom jedan dan, ja sad odoh da peglam posteljinu i da peglam još neke stvari. I da malo spremam stan i trebalo bi da vidim šta ću sa sobom pored koja je i dalje prepuna kutija i dođe mi najradije ovako samo da legnem kad pomislim na tu srednju sobu koja je prepuna kutija zato što prosto nemam gde da odložim stvari i to tako stoji već i to mene užasno nervira, deprimira i krajnje depresivno kad uđete u tu sobu i ono 10 kutija je raspakovano. Ma ne znam koliko kesa i dalje ima gomila stvari, knjiga, papira, komoda za TV nije montirana, znači ima tih stvari, kozmetika, šminka, pritom je i ostalo nešto tih stvari i u starom stanu, tako da odoh da se pozabavim time i odoh da pokušam da prelomim odluku, da prelomim u stvari šta ću sa tom sobom. To će biti definitivno neka soba za moj make-up koji se posebno radujem i trebalo je da bude i soba za snimanje. Međutim, fali mi malo dubina, nije mala soba, ali je tako nekako kockasta i sad ću vidjeti šta ću sa njom. Tako da odoh da ustanem, da ne ležim previše jer ako budem ležala bukvalno će mi samo doći da legnem da spavam i to je to. Ljubim vas puno ljudi, nadam se da ste uživali u današnjem videu koji je potpuno onako neplaniran i sklepan. Želim vam lep vikend ili lep ostatak dana i vidimo se uskoro vrlo brzo ponovo. Ljubim vas, ćao!